Znači, vama ću se sjetiti, počeo sam pričam o 61. pa sam zaboravio 71. Tu i tamo spomenuo kakvi su bili nekad dočeci Novi godine. Dobiješ poklon čoveča, onaj, ono što ti treba. Ne, da ti sad dobiješ nešto poklon, ja što bi voleo da dobijem sat. Kakav sat, dobiješ cipele, ti to treba čoveče. Ja sam imao babu i dedu jedne koje su nešto ranije imali Božić, pa onda mamu i tatu, pa onda ovaj drugi babu i dedu koji su nešto kasnije slavili Božić. Pa je bilo poklona. Stalno, all the time. Kad dođe Mikulaš negde, Mikulaš kad se pojavi negde 6-9, pa je bilo od onda poklona, znaš, a uvek dobiješ ono što ti treba, to je stvarno bilo pokvareno, znaš. Znaš, daju mi paket, ja pipam paketik, znaš, ono kao, nećeš otvoriti, rekao, ja ću posle. Kao što je skromno dete, a nije dete skromno, nego znam da je to pižama, jebala je pižama. Uvek svaki dan je dobro pižamo da pošli spati. Kakav je to poklon kad je nekad je, ali tvrdi neki poklon. Neku igračku, ono ne, dobiješ pulover, čale mi kupio neki mantilić, vi ne možete verovati šta sam nosio. Na sreću nema dokumenata iz tog vremena. Donovi iz Beća, čale onaj mali štepovani neki kaput, fatiran onako, znaš, ovako stoji na mene. Kaži, kog pečurka sam bio na zavuku. Kao čovek sendvič, ono, znaš, kao čale, to je jako praktično, znaš, sva deca imala jakne, onda se to govorilo kod mene u kraju, vinđake, to se, vind jakne, to se to vinđake bile u Baškoj, svi su imali cipzare, ono, otvarali, zatvarali, to bi je zadnji izum tehnike cipzare, ja onaj kaputić ko Kristinula, ovako sam visio, strašno, da, samo sam molio Boga da ga izrastem jednom. Velik mi je bio prvo, sledeće godine bato ja naraste meni rukavi do ovde. Ja rekao, super, evo te sad će dobiti vinđaku. Ne, čale gleda i baba. Znaš šta, šteta, to nije iznošeno. Još je ko novo, a kratki su mu malo rukavi. Baba će... Maštrikali mi one rano sve neke. Ko kreten, pa si. Prve godine je ovo kao... Teget, ono što bi rekli, modro, znaš, modro je jedno kao ranflu, ja sam tu, pa sledeće godine još sam malo narastao, pa kao, belo, pa rdeće, pa do kraja sam imao i srpi, čekići, izvijeti se. Tako, ono je, ono sve naše. Ušao sam. Takva su vremena bila, znaš, ono to, klizavke, ali ja strsavke kad smo dobijali. Čovjek moj kaže, ne možeš dobiti hokejke, nismo mi buržuji, dobit ću šlepe poljske drsavke, pazi. Sa onim ključem, znaš, da se stavio. Strašno, treba oružani list za drsavke. Sa špicem nekim, kad uđe u pus, oni svi, i kondukteri, ovi kao, vozi u kavarme, evo, drsavke. Strašno, sam ključ, oni svi moji drugari nosili medaljone oko vrata. Ja nosio ključ za drsavke, evo, idiotski. Tu je, daj neku lepo romantičnu pesmu. Koju? Neću.